Jesenje temperature ujutru i pravi letnji dan i oko podneva i tako cele nedelje. Videli smo da ne umamo ni da se univerzalno obučemo, neki od nas. Ali izgleda da ni ovo kolebljivo vreme ne podnosimo podjednako. Kako da se adaptiramo, posebno kako da se deca prilagode vremenskim oscilacijama? Pitamo doktorku Mirjanu Mićević, pedijatra Doma zdravlja Stari grad u Beogradu. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Ovaj čuveni jesenji umor u ovo vreme koje bi trebalo da iskoristimo za raznorazne sportske aktivnosti, jer je jako lepo, recite nam odakle dolazi, šta se to događa, postoje mi depresivni, malaksi li umorni, šta to organizam radi zbog vremena? Posle burnog leta, kada smo svi razmišljali kako ćemo da šetamo, da idemo na odmor, da uživamo, nekako smo sada u septembru ponovo ušli u, da kažem, jedan ozbiljniji period godine, kada je počela školska godina, kada smo se ponovo vratili svi na posao i sama pomisao već na to stvara kod nas neku veliku dozu umora i depresije, kao što ste rekli, jer je završeno sa nekim, da kažemo, lagodnim periodom od 2 meseca. A druga stvar, podložni smo naravno i virusnim infekcijama koji sada ima dosta, tako da mnogi od nas ne moraju da imaju simptome virusne infekcije, ali u suštini ga imaju. I to obično kod nas stvara umor i malaksalost. A što smo podložni, izvinite, sada? Više nam se spava. Zbog ovih temperaturnih razlika. Evo, na primjer, jutros je rano ujutru bilo 8 stepeni, sada je 13, a bit će 25. Znači, naš organizam ne može tako brzo da se prilagodi. Može, ali nismo, ušli smo nekako brzo u ovaj period, hladniji period, tako da nam treba još nekoliko dana da se zaista adaptiramo na te promene, nagle promene temperature u toku dana i sigurno ćemo za par dana se svi mnogo bolje osjećati kada shvatimo da više nismo u letu nego da smo u jeseni, kad promenimo način oblačenja i ishrane. Znači, sada bismo trebali ipak malo veću dozu vitamina da uzimamo, voća, sokova, nešto što bi nas onako, da kažem, u jutarnjim satima malo, da kažemo, pridiglo i što bi nam dalo više snage. Dobro, a recite mi, da li se deca bolje snalaze u ovakvim vremenskim okolnostima od odraslih ili ne? Deca su prilagodljivije, svakako zato što su naravno i zdraviji, a i mladi organizam u pitanju. Međutim, ono što deca ne znaju, a što bi mi trebali da im pomognemo, to je da ih oblačimo kako treba. Evo sad u jutarnjim satima ipak bi trebalo dete da bude toplije obučeno, ali tako da u podne ili posle podne, kada bude 25 stepeni, može da skine taj džemperčić ili duksericu, da se ne bi preznojavalo i bit će mu svakako neprijatno. Druga stvar, sada su se poslednjih, da kažem, 7-8 dana baš onako intenzivirale virusne infekcije. Ima dosta dece sa visokim temperaturama u domu zdravlja i ako postoji mogućnost da se koliko toliko van vrtića i škole izbjegavaju neke, da kažem, grupni susreti, odlazak u neke hipermarkete, tržne centre, igraonice, dok ovaj sad prvi nalet virusa ne prođe, bilo bi dobro. Jer to su sve infekcije koje se prenose kapljičnim putem, a ako je dete još malo osjetljivije, svakako će vrlo brzo doći do infekcije. A u kom uzrastu dece, do kog uzrasta bi trebalo voditi računa da se na neki način izoluju od grupnih susreta u vreme infekcije? Pa da vam kažem, to je obično ovaj predškolski uzrast. Predškolci, da. Oni su nekako najosjetljiviji jer njih još i možemo da držimo van grupe. Pod kontrolom, da. Već i ovi, kad krenu u školu, tu su već treninzi, druge aktivnosti, tako da deca ipak moraju svoje obaveze da ispunjavaju. Iz grupe odraslih, zdravih ljudi, kome najviše smetaju ove temperaturne promene? Relativno zdravim. Hroničnim bolesnicima, naravno onima koji imaju problema s kardiovaskularnim sistemom i bolesnici sa astmom, eto to je, oni bi trebali da povedu malo više računa. Pogotovo da redovno uzimaju svoju terapiju, naravno, i da ukoliko je moguće izbjegavaju, pogotovo srčani bolesnici, ove hladnije jutarnji period, pa negde kad otopli da tek onda izađu, ako postoji mogućnost, naravno. Je li u ovo vreme povećan i taj broj infarkta i moždanih udara iz tog razloga? Ne, nema nikakve veze sa tim. Može pre da ima veze sa ovim, što smo na početku našeg razgovora govorili, sa ovim stresom koji nas sad očekuje od jeseni. Naše domaćice, one su navikle da spremaju zimnicu i to je za nekoga stres.
i velika fizički napor i fizička aktivnost. Za zaposlene opet stres što su se vratili na posao. Za vas stres jer imate povećeni broj bolesnika. Za nas lekare stres, stvarno imamo povećan broj bolesnika. Tako kad pogledate, stresovi sa svih strana, ali ima toliko lepih načina da čovek reguliše stres. Kroz razne tehnike disanja, šetnje, vežbanja, tako da dovoljno je, kažemo, pola sata da se malo posvetimo sebi, ako ništa, bar da ćutimo, pustimo neku lepu muziku, ćutimo. I eto preventive. Radi preventive ili taj jutarnji ritual nije loš da se čovjek malo primiri, a ne odmah da žuri na posao, da žuri u školu. I se pridržavate vi toga? I pridržavam se. Hvala što ste bili. Hvala i vama na pozivu.